Sve se crnetom to uredi. Yes. Razumem te. Sve je to super. Hvatiš ti nešto onako malo sa strane. Kuda mi? Misli, zemski ovako da imaš. Onako malo da imaš nešto. Ha? Pa ti znaš kim sam bio tu prekrič. Sa višnjom. Sam bio pred 7 dana. Sa višnjom. Sa tudom. Ne, suci. Bio sam samo u sesu. Sesu. Sesu, ona pevačica sesa. Koja sesa? Misliš na cecu pevačica? Sesu, mislim, da. A ne sesa, nego ceca. Pa sesa, o njoj ti priča, ona lepa, zgodnikava žena, bre. Sada idem u ulicom i vidim je nosi, vada ide s pijaca, skozna nosi, ono, nasno. Kratavci, paradajz. No, kao s pijace kad ideš normalno. Salata, sve po redu. One žena domaćice. Jeste, ode sama, je, ponesem ja one kese. Jeste. Kodim se sa ovom, da zvoli da ti pomognem, a ona odusebila se zemlja. Kaže, jao, Tuto, kako se nisam su. Ja ponesem te kese, odam i pođem u stanu. Mnogo lepo bilo, znaš, pili smo tamo piće. Ona mi dali, tamo popio se neko piće i ne stane struja. I ti si iskoristio to? To je glavna struja, samo na pipanje, nita se ne vidi. Stvarno? I ja iskoristim guzmu. Iskoristio si? Mazim je telefon.